Poštovanje, dragi gledalci. Evo, danas je konačno red došlo da se pravi šta? Pekmez od šljiva. Evo, imam dve pune kese šljiva. Evo jedna, evo ovdje druga. Ima negdje ukupno oko 4 kg šljiva. Prvo ćemo da šljive operemo. Odstojale su tako jedno 1-2 dana, malo da odmeknu, da uhvate slast. Da su neke malo tvrdnjikave, pa da umekšaju. Evo, nećemo biti mnogo pipavi, što kaže, evo ovako ćemo oprati šljive. Može da se opere i jedna po jedna ovako pod mlazom, ali nema potrebe, ovako u par voda ćemo da ih operemo. Znam ja da vi znate sve ovo, ali nije zgoreg da se pokaže i objasni za one koji ne znaju. Sad ćemo da pokupimo i da operemo u još jednoj vodi. Tu ima dosta posla, da vam kažem. Nije da nema. Znači, operemo prvo šljive, zatim izvadimo koštice. To je najpipaviji deo. Najdosadniji to vađenje koštice. Svaka šljiva mora da se izvadi koštice. To ću da vam pokažem kako se radi. Evo, oprali smo i u drugoj vodi. Sada ćemo da pristupimo vađenju koštica. Evo, ako uzmemo jedan običan nož. I šta sad radimo? Evo vidite. Ovako, do koštice zasečemo. I faktički prepolovimo šljivu i izvadimo košticu. Evo vidite. I ovo stavljamo u ovu posudu. A ove koštice, to ćemo staviti tu, pa ćemo kasnije pokupiti. I tako redom. Možete uzduž, a možete i popreko. Evo vidite. Ako su šljive mekše, koštice se onda lakše vade. Tako ćemo da uradimo sa svih ovih stotinak i više šljiva, koliko ima. Znam da će vas mrziti to sve da gledate, pa ću ja onda poslije to da ubrzam.
Evo, dragi gledalci, ovo smo rešili. Evo, 2 kile šljiva je očišćeno, to je tek polovina. Trebalo mi jedno 15-20 minuta da se to očisti. Sada ćemo da to odmah stavimo u šerpu. Ovo ćemo sada da preručimo u šerpu. Tako. I stavljamo šerpu na šporet. Prvo na malo jaču vatru, a poslije će kad počne da vrijućka, poslije ćemo da utišamo vatru. I to je sad onda jedan duži, ne mogu da kažem teži deo posla, ali je dosta zahtjevan jer treba jedno 3-4 sata to da se kuva na laganoj vatri u stalno mešanje. Evo, dragi gledalci, stavili smo ovu šerpu na šporet i sad počinjemo kuvanje. I dok onaj prvi deo počne da se kuva, stavljamo ovaj drugi deo šljiva ovdje za pranje. I ponavljamo, znači, ceo postupak. Evo, dragi gledalci, počelo je ovo da krčka. Ove šljive jako lepo izgledaju, imaju predivnu boju, ali kao što rekoh, obavezno povremeno mešanje, jer može vrlo lako da zagori. Što se tiče šećera, šećer ćemo da stavljamo, ako bude trebalo, tek na kraju. Pošto ćemo gledati da ovaj pekmez bude prirodan maksimalno. Bez aditiva. Dragi prijatelji, došli smo do faze kad sam stavio obe kese šljiva u lonac, znači sve sam oprao, očistio, izvadio koštice, iseckao i tu negdje ima, bilo je 2 puta po 2 kile, to je 4 kilograma šljiva. Računam negdje oko 100 šljiva ima, tako da otprilike u prosjeku šljiva oko 40 grama. I mogu vam reći, za tih 100 šljiva bi trebalo dobri pola sata, možda i 40 minuta da ih očistimo od koštica, što je i najdosadniji, možda i najteži deo posla. Sad nema tu šta osim da se meša. Evo vidite, tu je negdje do pola lonca. Sad je pustilo sok i počelo da ukuvava. Kao što rekoh, šećera ćemo staviti na kraju. Ako stavim sad šećer, onda bi brže se zgusnulo, ali bi pretilo da se zalepi, lakše bi se zalepilo za dno. Ovako ću da mešam i kuvam bez šećera, dok ne padne negdje na polovinu, onda ću po ukusu vidjeti koliko šećera treba. Jer šećer je potreban i da da ukus, ako šljive nisu dovoljno slatke, i da očuva taj pekmez neko vreme. On prezervira to što se kuva, očuvava. Cenim još prilike jedno sat i po 2 bi trebalo da se ovako kuva i meša. Evo, dragi gledalci, vidite koliko ukuvalo. Ugustilo se prilično i dosta je, mogu vam reći, i sladak, s obzirom da nisam ništa stavio šećera. Ali ima drugi problem. Izuzetno jako prska. Pored toga što hoće da zagori, izuzetno jako prska, evo vidite. I ne da prska po ovome, to možda se obriše, nego prska po rukama i izuzetno je nezgodno. Tako da, za sad ću da stavim ovaj poklopac. Vidite, to je univerzalni poklopac koji ovdje sa strane ima odušak. Znači mora para da izlazi. I otklapat ću ga svakih 3, 4, 5 minuta, staviti na drugu ringlu, ovu koja ne greje, i onda promešati i ponovo vraćati. To mi je za sad jedino rješenje, da ne bi ovo prskalo. Evo, dragi gledalci, dosta je ukuvalo.
Evo vidite koje gustine. Već sad bi moglo da sam stavio šećera, sad bi se zguslo, već bi moglo da se jede. Ali sam sve bliže ideji da šećera uopšte više neću, ne više nego da ga uopšte neću ni stavljati. Primetio sam da su dosta slatke šljive, tako da ću kuvati još malo da se ugusti i verovatno će biti totalno bez šećera. Našao sam rešenje kako da mi manje prska. Evo vidite ovdje, stavio sam na pola ringle ovako šerpu i onda na ovu malu ringlu koja nije uključena sam stavio drugu polovinu šerpe i onda ovako mešam i onda manje prska. Jeste da ide sporije, ali mi to jedino rešenje. Ako poklopim, znači čim poklopim za 2-3 minuta već počne da zagoreva. Tako da za sad je ovo jedino rešenje. Znači mora da se stoji 2-3 sata minimum. Mukotrpno jeste, ali zato će biti original 100% prirodni pekmez sa 100% šljivom. Evo upravo sam isključio ringlu. To znači da je gotovo sa kuvanjem pekmeza sa uključenom ringlom, ali to ne znači da ću da ga skinem sa ringle. Kuvao sam ga jedno 2,5-3 sata minimum sam stojao pored šporeta. Sada ćemo da iskoristimo to što je ringla još vruća, ostavit ćemo ga ovako, da još ispari. Jer što više ispori, više će izgubiti vode. I šta to znači? Da sva ona slast u šljivama koja je ostala, bit će više. Što više vode ispari, ostaće više čistog voća, čiste šljive i voćnog šećera u njoj. Kao što sam rekao, grama šećera nisam dodao ovog običnog belog, ništa, ne šećer nego ništa, apsolutno nikakvih aditiva ni šećera ovdje nema. Ovo je čist, da kažemo, 100% čist pekmez, znači 100% čisto voće. Ovo sad da mi neko ponudi da prodam, ne znam da li bi prodao. Koliko sam se trudio oko ovog, ovo je samo znači za domaću, ličnu upotrebu. To je kao kad seljaci peku rakiju za sebe, a kad peku za prodaju nije isto. Ja sam mogao tu šećera da stavim, recimo, onda bi se brže ugustio pekmez, ali ne bi bilo čisto voće, nego bi bilo i ovog šećera običnog, što nije baš dobro za zdravlje. Ostavit ćemo malo još da stoji, da ispari još više i kad se ohladi stavit ćemo u tegle ili već u neke posude. Evo, dragi gledalci, poslije nekih 3,5 sata kuvanja, stojanja pored šporeta, konačno je pekmez gotov. Vidite kako se lepo ugustio, znači kad povučemo ovako, vidite, ostaje trag. Može i gušće da se napravi, ali mislim ovo je za skoru upotrebu, znači to će se pojede u roku od 3, 4, 5 dana, možda nedelju dana, možda stoji u frižideru, znači nije za zimu da stoji. I mogu da se pohvalim da je ovo 100% prirodan pekmez od šljiva, ništa drugo osim šljiva nema, 100% šljive, nema grama ničega drugog, ni šećera, ni nekih aditiva, ništa, samo 100% voće. Oprao sam ove tegle, one ako hoćete za zimu da stavljate zimnicu, onda treba da ih pasterizujete. To samo operu se, stave se u rernu na nekih 100, 120, 30 stepeni, nekih 15-20 minuta i onda se ubiju svi bakcili. A pošto će meni da stoji u frižideru, znači poješću za nekih 5, 6, 7 dana, tako onda da nema potrebe. Sada ćemo, evo vidite gustinu pekmeza. Pekmez je dovoljno sladak jer čemu se radi? Šljive su izgubile vodu, jedino u tome stvar. Izgubile su vodu, a onaj
prirodni voćni šećer od šljiva je ostao ista količina. I što više vode izgube, ta masa koja ostane bude slađa. Ali to je velika razlika između onog belog šećera i ovog prirodnog šećera voćnog iz šljiva. I sad stavljamo, znači, u teglo. Ovako sipamo. Ja mislim da će biti 2 pune tegle, možda još malo preko toga. Evo, ovo je jedna tegla puna. Sada ćemo da napunimo i drugu. Evo, dragi gledalci, 3 lepe tegle pune od 4 kg šljiva. To otprilike možda tegla ima negde, pa ima skoro kilu, malo manje. Ajde da kažemo minimum 2 kile pekmeza od 4 kile šljiva. Možda nešto malo jače, ali tako otprilike. Ako je 700-800 grama jedna tegla, između 2 i 2,5 kile pekmeza od 4 kile šljiva. Naravno, i sada degustacija. Dobro, pekmez je još topao, ali da probamo. Evo, vidite teksturu. Još će on malo da se, što kaže, ugusti, ali da probamo. Evo, nije što sam ga ja pravio, ali stvarno je fantastičan. Onako malo kisi, što je i dobro. Ljudi su uglavnom navikli da stavljaju puno šećera. Stave mnogo šećera, dobro da bi se konzervirao za zimu, da možda stoji, ali onda je presladak, ne može da se jede. Prosto peče usta. A ovaj taman sve blaži, onako kako bi rekli. Eto, uzmete mekog hleba i namažete pekmeza i Bog da vas vidi. Eto, dragi gledalci, vidjeli ste celu proceduru kako napraviti 100% voćni, bez ikakvih dodataka, pekmez od šljiva. Mogu vam reći iskreno, dosta je velik posao. Treba jedno, sve sa pranjem sudova, sa čišćenjem šljiva, sa kuvanjem, treba jedno 4 sata, do 5 sati angažovanja. Tako da se to baš i ne isplati za 3 tegle. Obično se to pravi, kupi se 20-30 kila šljiva pa se napravi 10-ak tegli. Ali evo, za moje potrebe znam šta sam, što kaže, znam šta jedem, znam šta sam napravio. Eto, dragi gledalci, ako vam se svideo video, lajkujte ga, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Prijatno!